Sa nama danas svetska faca, svetsko naše što bi rekli, iz Njujorka, Pariza pa do nas. Kratko i jasno, samo ću reći Didi J. Pozdravo Didi, konačno da se vidimo. Ćao. Posle toliko vremena. Da, posle toliko vremena jako sam uzbuđena. Boga mi, više od 6 mjeseci nisam bila u Srbiji, nisam snimala ništa za srpske medije, tako da eto, ovo je prvi put da se javno pojavim i da mogu da ispričam svoje novitete koji su se izdešavali u posljednjih nekoliko mjeseci, a bilo ih je baš puno. Znači, ovo je ekskluzivno prvo pojavljivanje. Tako je. Da li bi nam otkrila, evo, pa zašto ne možemo da te vidimo, gde si ti to, znači Pariz, Njujork, šta se dešava kod tebe? Što se mene tiče, svi znaju da ja uvek jako naporno radim. Baš sam se trudila da ovaj put stavim svoju karijeru na next level i da uradim i nešto što se i u muzičkom planu tiče i što se mode tiče, tako da sam jako puno naporno radila. Bilo je tu dosta fashion weekova u svetu, u Njujorku i Parizu. Bila sam i u studiju u Njujorku, uradila sam novu muziku, što je za mene nekako najbitnije i za moju karijeru, jer pre svega ja sam muzičar, bavim se muzikom, to je nešto što je broj jedan za mene, a posle toga naravno dolazi moda, ja to ne mogu da izostavim zato što je to za mene itekako bitno. I plus studiju, treniraš? Jeste, i treniram, i imam malu ćerku i dosta obaveza, imam i kliniku koju vodim, tako da dosta toga se dešava u posljednje vrijeme što se mene tiče. Ali i kako postižeš? Kad spavaš? Spavam redovno. San mi je jako bitan, jer ako nisam naspavana, budem jako nervozna i pada mi imunitet, tako da se trudim da redovno spavam, da redovno treniram, bez obzira što kada sam u Njujorku imam dosta obaveza, ili sam u studiju, ili imam nekoliko događaja u toku dana, pa onda imamo te neke after partije tokom noći. Tako da to bude baš to? Onako iscrpljivo. I oni pa trudim se, jako puno da sve uklopim, da uklopim i porodični život i poslovni život i treninge i ulepšavanje, tretmane, ali nekako najbitnije mi je sada, kao što sam već naglasila, da završim pesme u studiju. Nedavno sam uradila 2 nove pesme koje su eto skoro gotove, sad su u procesu masteringa, tako da kada budu gotove za nekih mjesec dana treba da izađu i mislim da će to biti zaista prava senzacija u svetu. Ali i kod nas. Mislim da će, što se mene tiče, sada početi pesme na engleskom da se slušaju i našoj zemlji kada ih ja budem izbacila, jer je nešto zaista spektakularno i drugačije. Jako sam uzbuđena oko toga. Od trenutka kada sam pronašla te pesme, kada smo počeli da ih zajedno radimo i stvaramo u studiju, i do trenutka kada su sad već skoro gotove, ne mogu da prestanem da razmišljam o njima i svakog jutra kad ustanem slušam ih i zamišljam kako će to sve da ispade, ceo projekat, znači, i jako sam srećna. Da li to znači da razmišljaš na engleskom? Da. Često puta razmišljam na engleskom. Bukvalno moj suprug kaže da i sanjam na engleskom. To me da. Engleski pričam kao srpski, nije mi nikakav problem. Više nije ono kao pre, ne znam, nekih 5 godina kada sam morala sebi u glavi da prevodim nešto. Više ne prevodim, sada to automatski ide, tako da sam se skroz navikla na takav život. A reci mi, kako si izabrala tu pesmu, pošto je to i na engleskom, kako si uspjela nekako da je doživiš onako, pa, našom dušom? Moji producenti su se potrudili da ovaj put urade, ovo su novi producenti sa kojima nisam ranije sarađivala, producent Amadeus, koji je inače producent od Jennifer Lopez, Chris Browna, Trey Songa i tako dalje, mnogih velikih umetnika u svetu. On je mene našao zapravo pre 3 godine i molio me da sarađujemo zajedno. Jedno, bukvalno me molio, našao me je i rekao je: ja želim da radim za tebe, želim da uradimo pesme zajedno. I onako, bila je korona tada i nekako nisam bila spremna za saradnju. On mi je slao neke primjere od pesama i nešto što bi uradio za mene, ali nekako nisam bila toliko zagrejana i nisam smatrala da je to pravi trenutak tada. Da, u onom momentu. Da, za novu muziku. Međutim, pre 6 mjeseci, javio mi se i rekao je: mislim da bi stvarno trebalo ovaj put da radimo zajedno. Ja sam rekla: zašto da ne? I počeli smo, ušli smo u ozbiljnu komunikaciju. On je uradio melodiju prvo za mene, naravno, pošto tako kreće postupak. Zatim smo pronašli odgovarajuće melodije za mene. Naravno, uvek biram ono što ide uz mene i što se meni sviđa. Ako mi se nešto ne sviđa, nećemo to da radimo. I on je poslao nekih 25 traka.
ja sam bila oduševljena, posao, ali ja sam istog trenutka znala koje dve želim, koje su mi se najviše svidjele i oni su rekli neka razmisli još malo, ja sam rekla ne, ne želim da razmišljam, to su te, to mi se sviđa jako. Onda smo razmišljali ko će da nam radi tekst. Nismo znali. Imali smo par njih u vidu i onda smo se odlučili za jednog tekstopisca koji inače sarađuje sa najvećim svjetskim imenima također. Radio je poslednji album za Romeo Santosa. I meni se to jako svidelo i za Rosaliju i mnoge druge i počeli smo da radimo sa njim. On je uradio tekst i ja sam iščekivala željno šta će da se desi i kako će to da zvuči jer nikad se ne zna kako će neki umetnik nešto da napiše. Kad sam čula pesme ja sam se zaista oduševila i odmah smo otišli u studio, počeli smo da radimo i imamo super saradnju i mislim da su to pesme koje će zaista da promene moju karijeru na bolje i, i stavit će je na sljedeći nivo zato što mislim da ja kao jedna muzička umetnica treba da imam ozbiljne hitove i mislim da je došlo vreme za to zaista. A šta će ta muzika da donese na u Srbiji? To mene interesuje. Kako misliš da će reagovati tvoje kolege? Pa, da li neko uopšte se bavi tom muzikom u Srbiji trenutno? Ne, ne. Mislim da sam ja jedina osoba iz Srbije koja snima na engleskom jeziku i koja je ostvarila toliki broj rezultata u svetu i Americi i u ostalim zemljama u Evropi. Nekako ja sam se uvek trudila da budem drugačija. Bezbroj puta sam bila neshvaćena u našoj zemlji, baš zbog toga što sam drugačija, što se ne uklapam u taj neki... okvir. Da, tako je. Ne uklapam se u taj okvir u Srbiji. Uvek sam žela nešto drugačije i ljudima je trebalo dosta vremena da me shvate, ali mislim da u poslednje vreme i tekako prihvataju moj rad i vidim da me dosta ljudi prati i kada se pojavim tako na ulici ili po restoranima, kada sam u Srbiji, odem u neke tržne centre, vidim svi žele da se slikaju sa mnom, svi se mi pružaju podršku i vidi se da baš prate moj rad, nema veze što ja snimam na engleskom. I mislim da sada kada izađe nova muzika da će i tekako ljudi ovdje u Srbiji i na Balkanu da prihvate moj rad i da će početi da slušaju i pesme na engleskom jeziku. A kažeš, eto, reaguju, prilaze ti. Kako ti reaguješ na to? Da li ti prija kada ti prilaze? Naravno da mi prija. Ko ti najviše prilazi, žene ili muškarci? Žene. Žene mi prilaze i govore mi da lepo izgledam, da vole moj stil, da su ponosni na mene, da prate moj rad, jednostavno budu oduševljeni i to je normalan narod svakodnevno, tako da to mi govori koliki je zapravo moj uspeh i budem jako ponosna na svoj rad i na svoj tim. Stalno se spekulisalo i stalno se to priča. Ja imam jednu informaciju po onim Google pretragama da čak imaš kada se pretražuje tvoje ime i prezime više pregleda od Novaka Đokovića. Da li to je istina? Ali imaš ti tu informaciju? Pa ne znam. Ja sam vidjela da zaista ima nekih 60-70 miliona pretraga na Google o meni. To je zaista velika cifra i jako sam ponosna na to. Ne bih sebe upoređivala ni sa kim. Naravno, Novak Đoković je najveća srpska zvezda ikada. Ali je vrlo interesantno. Da, jeste baš interesantno. Pa ne znam, mislim da sam se već dovoljno kretala po američkim red carpetima i svjetskim događajima. Bila je tu i dodela Grammy i tako dalje i moje ime se dosta googlalo verovatno tamo i na društvenim mrežama i eto kako i došlo do toga, ali kao što ja uvek kažem, ja sam još uvek na početku i moje vreme tek dolazi. Mislim da mojih 5 minuta tek dolazi kada izađe nova muzika, tako da biće svega. Mislim da će te brojke biti daleko veće. Znači, možemo da očekamo neku svjetsku karijeru. Naravno, naravno. Ja očekujem mesto u prvom redu na koncertu. Hvala. Pa, evo, baš sam sa svojim timom pričala da, pošto sam ja 2017. godine i radila prvu svoju američku turneju, gde sam nastupala po gay klubovima, gde nastupaju Beyoncé, Lady Gaga i mnoge druge, i nastupila sam i na gay pride-u u Arizoni, gde je bilo preko 300.000 ljudi, to je bilo baš onako fascinantno. Tu sam, naravno, nastupila kao gost, jer tada sam bila baš početnik u Americi i trebalo mi je vremena da uđem u sve to, ali sada sa svojim timom razmatram i priču da na proleće možda uradimo novu američku turneju, bit će to i nove pesme i pošto ja sad eto imam dosta pesama i dueta koje sam već uradila, mislim da će to biti baš spektakularno. Jesi uzbuđena? Jako sam uzbuđena i ne znam šta ću pre da uradim jer me čim izađe prva pesma čeka velika svjetska promo turneja. Biće tu dosta snimanja i emisija i gostovanja, pojavljivanja, red carpeta, fashion weekova, tako da morat ću puno da radim. Kad smo kod turneje, tu su onda i spotovi, projekti. Šta možemo da očekamo? To je producent koji je radio muziku.
za J-Lo, a drugu su producenti za spotove. Ja sam već sarađivala sa mnogim producentima koji su zaista svetski renomirani, koji imaju veliki CV, koji su radili sa velikim svetskim zvezdama. Bilo kada je u pitanju bio moj duet sa Shaggyem ili sa Andra Drummondom, radila sam i sa Yves Riverom, sa Gil Greenom i mnogim drugim. Oni inače sarađuju i sa Nicki Minaj, J-Lo i tako dalje, da. Ali ovog puta zaista želim da uradim još nešto bolje i spektakularnije. Tako da u pripremi je spot, naravno. Verovatno će biti dva spota. Baš smo i o tome pričali pre par dana. Malo da nam otkriješ, ko ti se onako dopada od tih svjetskih zvezda? Na što bi to moglo da vuče? Mislim, naravno imat ćeš svoj jedinstveni stil, ja ali... Ja uvek kažem da ja ne želim nikoga da kopiram, jer u svetu ako nekoga kopirate, ako ste nečija kopija, nikada nećete uspeti. I ja se i jesam probila zato što sam drugačija i jedinstvena, bez obzira koliko ljudi misli, ne znam šta o meni, da sam vanzemaljac ili nešto drugo. Ja uvek želim da budem svoja, jedinstvena i mislim da to prolazi u svetu i naravno i kod nas. Ne bih imala toliku pažnju da ne radim ono što radim i da nisam jedinstvena i drugačija. I mislim da je ključ uspeha u tome. Prema tome i želim da i moji spotovi budu drugačiji. Ja ću naravno uvek da uzmem papir i olovku i da napišem nešto po svom. Naravno što će producenti da iskoristi i da implementira u novi video. Osjeća se ta emocija kod tebe, ta iskrenost. Da li misliš da je to, da si time osvojila publiku? Da. U svetu jako vole kada je neko jako jednostavan, nasmejan, kada se puno radi, kada se puno trudi, nekako, kada ima emocije u onome što radite. Jer ja zaista puno volim muziku i modu i mislim da je to sastavni deo mog života i ne bih mogla da radim ništa drugo. Eto, imam svoju kliniku u Beogradu za ulepšavanje i opet je to neki sastavni deo mene, ono što ja volim da radim, kako se ja negujem i nekako ljudi su navikli na to što ja radim. Mislim da i zbog toga prolazim. Zato što sam drugačija, svoja i imam sve nešto posebno što želim da uradim. Nikad nisi krila emocije i poznata si po tim emocijama i uvek bez nekog uvijanja o svemu otvoreno govoriš. Da. Morat ću da te pitam, imala si i te neke trenutke teške u životu, gubitak. Kako si to podnela, taj težak period koji se našao iza tebe? Pa, jedno do vreme si se čak i povukla, nije te bilo uopšte. Jeste, nisam bila u medijima oko 6 mjeseci. Nakon smrti mog oca zaista sam bila potrešena i mislim da nikada neću preboleti njegovu smrt, jer je on zaista bio jako bitna osoba u mom životu i dugi niz godina je bio bolestan i zaista sam se trudila da mu pomognem da ga izlečim, ali bolovao je od teške bolesti i jednostavno nije bilo rešenja. Morala sam da skupim snage i hrabrosti da nastavim dalje, naravno zbog svoje porodice, zbog svoje ćerke, zbog svojih fanova i prijatelja koji su mi velika podrška. Život ide dalje, mislim da svi smo mi tu na zemlji da budemo nešto, da ostavimo neki trag u istoriji i ja sam rekla sebi da ću baš i zbog toga još više raditi, još više se truditi i doći do ostvarenja svojih snova i želja i eto ostaviti trag u svetskoj istoriji, ako Bog da, uskoro. To je sigurno. Da. Drago mi što si to podelila sa nama, to sve zanima, taj neki intimni deo. Također, eto, stalno se spekuliše o vaspitanju tvoje ćerkice. I kako, ajde da otkriješ, kako izgleda vaš dan, pored svih obaveza, kako uspete da imate vaše vreme? Ćerka je jako vezana za mene. Ona ide u vrtić, perfektno priča engleski, ja se jako trudim što se njenog vaspitanja tiče, da ona zna šta su prave vrednosti, da bude edukovana, da recimo ne dozvoljavam ju da gleda bilo šta na televiziji. Nekako trudila sam se da je usmerim, da zna, da ima svoj neki pravac, ona jako puno već voli muziku i modu, obožava, želi da bude model i glumica u Hollywoodu. Prvo je želela da bude doktorka. I onda je rekla, mama, ipak je lepše da budem glumica. Tako da mislim da ću ju uputiti ka tom smeru. Naravno, sve ono što ona bude želela, ja ću kao majka da se trudim da je lepo vaspitam, da je izvedem na pravi put, da bude školovana, da zna šta su prave vrednosti, da ceni i poštuje svoju porodicu i prijatelje. Ali sve ono što ona bude lično želela, svaka osoba je biće za sebe. I uvek to kažem, roditelji treba da vaspitaju svoju decu, da ih izvedu na pravi put, da učine sve ono
što je u njihovoj mogućnosti da, da deca naravno budu uspješna jednog dana, ali kako ja, kako već kažem, svaka osoba je jedinka za sebe. Vi ne možete ništa učiniti sa tom osobom ako je ona takva rođena i ako ona ima svoj put i svoju sudbinu, jednostavno to će se desiti. Dobro. Isto kao za mene. Moji roditelji nisu baš bili za to da se ja bavim pevanjem, bili su uplašeni zato što dolazim iz jedne male zemlje kao što je Srbija. Moja mama mi je govorila, pošto sam ja stalno gledala Victoria's Secret revije i maštala da jednog dana budem Jennifer Lopez, kao Jennifer Lopez, lepila sam njene slike i pisala njene pesme već sa 7 godina. Nekako mama mi je govorila da je to jako teško i da se posle ne razočaram, kao nemoj posle da plačeš ako se ništa ne bude desilo. I onda kako je vreme prolazilo, kada su shvatili da ja to zaista ozbiljno radim i da ima efekta, oni su počeli svi da me podržavaju. Dobro, ali da li ti je nekad bilo teško, da su bili neki momenti u karijeri da si možda pokajala što si ušla u muziku, da si osjetila taj teret slave i popularnosti, da nije baš uvek bilo lagano? Pa uvijek je teško, ali je i slatko, zato što ja to volim. To je moj život i moj san i nekako ne mogu da se odreknem toga. Navikla sam vremenom da ne obraćam pažnju recimo na negativne komentare, na to što ljudi misli, što ljudi govore, jer svako bira svoj put i svoj život i treba raditi ono što vas čini srećnim, a ne ono što drugi čini srećnim. Pre svega, naravno, ja se trudim da usrećim svoju porodicu i bliske prijatelje i za njih radim stvari koje njih čine srećnim, ali pre svega kad je moja karijera u pitanju, ja se trudim da ispunim sve svoje želje i snove, da sutra kažem eto, ja sam to uradila zato što sam ja želala i volela i ispunila sam svoj neki cilj postojanja. Pre svega, to mi je nekako najbitnije. Reci mi, pored tih svih obaveza, koliko je naporno treniranje kada se snima neki spot? Pričali smo jednom prilikom, otkrila sam i da je jako, da čak imaš i modrice nekad od treninga, da tu padaš pa da bude naporno, ali ne odustaješ, to je ono što je bitno. Jako puno treniram. Kada sam i započela svoju karijeru u Americi, prvi put kad sam otišla u Atlantu, taj kamp čuveni gdje su trenirale Madonna, Beyoncé i mnoge druge, i kad sam ušla se su bile njihove slike i njihovi potpisi i tako dalje, dobila sam jednu devojku koja je crnkinja inače i jako onako ozbiljno utrenirana, koja radi sa svim svjetskim zvijezdama. Radili smo fizičku izdržljivost, naravno na sceni, pevanje, ples i sve to. I u jednom trenutku ja sam rekla ja ne mogu više, pala sam na pod i počela sam da plačem. Rekla sam ne mogu, evo to svima baš kažem, to je bio najteži trenutak, nekako prelomni trenutak u mojej karijeri. Ali naravno nisam odustala, vidjela sam koliko je teško. Ali ona mi je rekla, bez obzira šta ti se dešava i da su ti svi umrli, ne daj Bože, i da se osjećaš najgore, da si bolesna, moraš biti tu za svoju publiku, moraš da se pojaviš na sceni, da izneseš to u pravom smislu i da nikada ne odustaješ. Nekako nisam zaboravila njene reči, to mi je jako puno pomoglo. I naravno i sama sam po sebi veliki borac, iako sam hrabra i uporna. I mislim nekako da je od tada sve počelo da se dešava. Da, ja mislim da je to bio prelomni, ali također ti i suprug velika podrška. Imali smo priliku da vidimo ovdje kad smo bili na klinici, on te slika sa puno ljubavi, svuda te prati u svakom koraku i baš je onako pravi suprug, kao što bi trebalo da budu muškarci u Srbiji, što je retkost, da se tako nešto vidi. Kako? Šta je tajna? Suprug me jako podržava od prvog trenutka kako smo se upoznali. On je želeo da ja budem hollywoodska zvezda i govorio je jednog dana ćeš biti u Hollywoodu. Ja sam rekla dobro, ok, to su moje želje, ali nikad se ne zna. I u suštini ja sam i sasvim slučajno upoznala jednu ženu koja sarađuje sa Coca-Colom i Ferrari i mnogim drugim firmama, i ona me nekako i uvela i pomogla mi da uđem u taj svet show biznisa u Americi. Pre toga nisam imala prilike, upoznala sam Lady Gagu i ona mi je dala dosta saveta kako da se ponašam i ako zaista nešto želim da treba i da se spakujem i da odem u New York u studiju da snimam pesme, i ja sam i to uradila. Tako da to su bili neki početci i prelomni trenuci u mojej karijeri kad sam ja odlučila da ću zaista da odem u svet i da pokušam da uspem. A reci mi, koja je tajna da onako te gleda muž i posle toliko godina? Koliko ste vi zajedno? Mi smo zajedno skoro 12 godina, nepunih 12 godina. I kako traje ta toliko ljubav? Kako on onakav ima pogled kada te vidi sa onolikim oduševljenjem? Pa jednostavno prava ljubav se desi, to je jako retko, ali eto nama se desila, mi se super slažemo, zaista podržavamo jedno drugo, on mene podržava u mom poslu, ja njega u njegovim obavezama, zaista on se bavi ozbiljnim biznisom i ja se trudim da ispratim njegove poslove, tako da stalno se
zajedno. Oko njegovih naravno, poslova, pomažem, to moramo da kažemo. Pomažem jako puno, da. To je jako trudim važno. Trudim se, jeste. Da i ne nekako... kažemo da i vodiš neke poslove. Da, jeste, da. Imamo skladan brak, imamo i ćerku koja je uvek sa nama. Trudimo se da super funkcionišemo i eto, tako smo nekako navikli. Znači, tajna je u toj zapravo... Posvećenosti. Mislim da je tajna u posvećenosti, naravno potrebno da se dve osobe pronađu, ali potrebno je dosta razumevanja, truda, rada na jednoj vezi i nekako potrebno je da se sve to poklopi, kod nas se poklopilo, tako da mi jednostavno super funkcionišemo, ručamo u isto vreme, slažemo se u svemu, znamo naše navike, tako da eto desilo se. Ljubav, posvećenost, karijera. Da li postoji nešto što nisi do sada ispunila? Pa rekla sam da bih voljela jednog dana da dobijem Gremija i da radim na tome. To mi je nekako najveća životna želja od uvek bila što se karijere tiče i polako idem ka tome. Nikad se ne zna, sad kad izbacim ova dva hita, nikad se ne zna. Pa nikad se ne zna. Da li si spremna ako bude došlo do toga da te budu tražili u mnogim gradovima da budu hiljade i hiljade nastupa, kako ćeš to postići sve? Jako lako. Ja sam super organizovana žena, tako da mislim da mi ništa neće biti teško i neće mi biti problem kada je karijera u pitanju. I celog života sam to i čekala da se to konačno desi. I kada izađe prva pesma, vidjet ćete zaista su pesme jako ozbiljne i na ozbiljnom nivou i mislim da će biti pravi svetski hitovi, da ću konačno ući na svetske top liste, kako sam od uvek i želela i očekuje me velika promo turneja. To je nešto što će se dešavati u narednom periodu i velike zabave, promocije u svim velikim svetskim gradovima, naravno i u Beogradu. To sam sad htjela da pitam, da li će biti ovdje? Hoće, napravit ću veliku zabavu za ovaj izlazak novih pesama, naravno ovdje i u Srbiji i mislim da će biti baš spektakularno. Dobro, znači možemo da očekujemo svašta nešto od toga. Tako je, tako je. Da li je sada samo nebo granica? Jeste. Ovaj put jeste. Zaista sam sigurna u svoj tim i u kvalitet muzike i u sve to što radim. Sarađujem i sa mnogim svjetskim brendovima. Moram da kažem da sam se jako dosta aktivirala i što se mode tiče. Tako da očekujte neočekivano od mene. Znam da nije jednostavno, ali nije nemoguće. Tako da bit će svega u narednom, tako je, ali bit će dosta toga u narednom periodu, baš puno projekata i... To što me zanima, to moram da te pitam. Može. Koliko ulaganja traže sve te svetske scene, brendovi, znači to sve verovatno puno košta, ili tako? Tako je, puno košta, ali kada dođete do nekog nivoa da ste se ostvarili i malo pokazali u svetu, više i ne košta toliko, dobijete stvari na poklon, sve bukvalno na poklon dobijam. Nekako, vratim se uvek sa 2-3 kofera više iz Amerike u Srbiju. Brojni brendovi su odlepili za mnom, poklanjuju mi sve i svašta. I hoće da ih reklamiram. I tašne, naravno, i žele da ih reklamiram. Sa nekima sam već i ostvarila saradnju, sa nekim velikim brendovima i dalje pregovaram. Tako da bit će dosta toga. Jako sam uzbuđena, što ne mogu sve da vam ispričam, a znam... Ali ćemo biti prvi tu koji ćemo da sad. Tako je, evo, u narednih mjesec dana vidjet ćete, za mjesec dana počinje pravi haos, tako da pratite me na društvenim mrežama. Bit ćemo u kontaktu. Ja ću uvek doći, naravno, kod vas kada sam u Srbiji, da popričamo, da se ispričamo i napravit ćemo ovdje veliki parti i bit će baš onako zanimljivo. Ja dočekam. Ja sam isto uzbuđena zbog tebe i zbog svih projekata. Da li bi otkrila možda samo o kojoj cifri je reč? Da li je to preko 100.000, 200.000 evra koje se ulažu u te pesme, u sve to što se radi? Pa jeste, mnogo više od toga. Mnogo više od 200.000 eura. Mnogo više od 200.000 eura. Mislim, milioni su u pitanju zaista kada je svetska karijera. Ali, kao što sam već rekla, kada dođete do nekog nivoa, da ste napredovali, onda više ništa ne morate da uložete. Tako je u svetu, kada privučete i malo pažnje, onda svi dolaze ka vama. A to je upravo trenutak koji se meni dešava. Svi mi nude dosta toga. Imam dosta ponude i što se muzike tiče i što se mode tiče. Tako da više ništa ne moram da plaćam, sada meni plaćaju. Drago mi je što to čujem i drago mi je što ćemo uskoro imati prilike malo u Srbiji da se družimo. Koliko ostaješ ovdje da znamo odmah? Ostajem dve nedelje. Da li će te juriti paparaci, ali imaš prilike da vidiš kako te prate slike? Ja imam, da. Pošto sam se puno kretala na tim velikim modnim dešavanjima, svjetskim dešavanjima i red carpetima, naravno postoji isti krug, isti paparaci se svuda vrte i onda već znaju naravno ko sam ja i čime se bavim i kada me vide svi misle
slike, oni mi šalju slike i tako dalje. Sarađujem i sa ličnim fotografom Kylie Jenner, on se zove Shannon. I on je dobio odobrenje od Kylie da može i mene da slika. Wow, pošto je ona baš onako probirljiva i da, i ne radi sa svima, tako da, eto, meni je velika čast što mogu da sarađujem sa tako velikim fotografom. A po Srbiji, da li si primetila da te možda prate, da te slikaju? Da, da. Slikaju moj automobil i mene i non stop uključe telefone i kada ja hodam, baš sam vidjela pre neki dan, sam šetala sa čerkom, išla smo u neki park i neki shopping centar i svi su onako uzeli telefone i snimali su nas, vidjela sam, izašla i po mnogim mrežama ovdje kod nas. Tako da, kako reaguješ na to? Ti to zanimljivo? Ja sam se navikla, meni je to kao dobar dan. Meni je to sastavni deo mog posla i naravno da nisam to želela da budem u javnosti, ne bih se ni bavila time. Tako da meni je to sasvim normalno, nemam ništa. Znači, to sad ti nikad nije smetalo? To... Ne, to mi nikada nije smetalo. Ja sam uvek jako ljubazna prema svojim fanovima. Uvek stanem da se uslikam sa njima kad god imam mogućnosti i jako mi puno znači njihova podrška. I za kraj, evo, da te više ne zadržavamo. Reci nam, da li možda planiraš nešto da menjaš na sebi za te spotove ili će to biti iznenađenje? Pa na sebi što se... boju kose, nešto? Pa boju kose ne, imala sam nešto tamniju nijansu, sad imam malo svetliju brown, ali što se mene tiče, ja sam uvek zadovoljna kako izgledam i trudim se da sam što prirodnija, jer nisam radila nikakve estetske zahvate na sebi, samo te neke tretmane. Mislim da je dosta nege potrebno, dosta ulaganja u izgled kože, kvalitet kose, naravno nokti su uvek tu, dosta treninga, što pravilnije ishrana, što zdravije. Nisam ja sad na nekim dijetama, ali to sad kada čuje čovjek da se zavrti u glavi, ne pušim, ne pijem alkohol, ponekad uzmem čašu šampanjca da nazdravim kada su to velike zabave u pitanju, ali trudim se nekako da izgledam što prirodnije i što zdravije. Mislim izgledaš, da je to najbitnije. Hvala. Ne, mi hvala. Zato pitam zato što eto, ljudi sad misle imaš kliniku, ko zna šta da sve menjaš, radiš. Čisto je to da malo otkriješ, da ih zaintrigiraš pred ta snimanja, da li možemo da očekamo neke promjene, ali u suštini da ostaješ dosledna nekom svom stilu. Naravno, ostajem dosledna sebi i ja se trudim da budem što onako prirodnija, što više negovana, a što više prirodna. Tako su i svjetski brendovi mene najviše i zapazili zato što sam prirodna i što vodim računa o sebi, to njima zaista puno znači i eto, ušla sam i u taj svijet. Koliko je teško ostati prirodan, pošto nam se nameće stalno nešto veštački, da kažemo da to kao žene izgledaju savršeno preko Instagrama, da li je to stvarno tako? Kako tebi deluje ovako kada sretneš neke pa pomoći? Ovo je era gdje svi nešto rade na sebi. Naravno, ja nisam protiv toga ako zaista niste zadovoljni svojim izgledom i ako treba nešto da korigujete, zašto da ne. Ali ja sam zadovoljna svojim izgledom i kao što sam već rekla, mislim da se neki prirodni izgled najviše ceni u svijetu, da nisu popularni više ti silikoni i tako dalje. I sve devojke, evo sad je ponovo bila i Victoria's Secret Revija, kao što ste vidjeli, sad su aktualni zategnuti modeli. Što zategnutije devojke koje treniraju. Sad je moderno da budete što mršaviji u svijetu. Mislim da je ta neka nova era. Nisu više moderne Kardashianke koje su nekada imale onako znači, biće... obimnije zadnice i tako dalje. Znači, sad su domaći... moderni top modeli. Mislim da oni sad vladaju svijetom. Da. Što misliš, da li će posle ovog intervjua tvojeg mnoge pevačice da krenu na dijetu? Pa, verovatno, zašto da ne? Ja bih im dala taj savjet da što više treniraju, da trče napolju na otvornom, to je najzdravije za organizam i za izgled i za pozitivnu energiju, da se neguju, lice i telo mora da se neguje, koža mora da se neguje da bi se održali i ostali u dobrom stanju što duže, prirodnom. Hvala ti, Didi. Hvala vam. I hvala ti što si odvojila vreme za nas. Znam da si ovdje u gužbi, da si u haosu, da si kratko ovdje, ali hvala za ovaj... Nema na čemu, eto ja sam jako uzbuđena što sam imala priliku da popričam sa vama.